walk in the shade of the trees. From the lights and the leaves to the bites and the knees. Kill the universe, might get a sight of the breeze. You're not psychic, you're free, I'm the architect. Ćao svima, javljam se javim da vam započnem vlog. Evo, upravo sam krenula, to je stigla sam u Beograd i idem do kliničkog, do ovde, do dnevne bolnice da završim to što imam. A danas ćemo raditi, inače mnogo mi je smešno da vlogujem i svi me gledaju. Naravno, da svi gledaju, zato što ste jako upečatljivi ili izgledate kao da niste normalni. Ali dobro, pozdrav za sve youtubere, ja vas jako puno volim. Mislim da smo svi mi jako posebni, tako da, šta mi radimo, kakve vi strahote, dok nas ljudi gledaju, doživljavamo, to je stvarno jedno čudo. Tako da idem sad do ovde, do dnevne bolnice. Trebalo bi danas da stavljam holter taj i da ga nosim 24 sata da mi se izmeri pritisak, da se vidi kako moje tijelo reaguje na pritisak. Treba takođe, što još da obavim, da, treba da uzmem i da da idem na rengen, ja mislim, da mi pregledaju kosti. I treba još sutra, pošto na to onaj test na, što sam pila na glukozu, na šećer, što ste OTP test, ja mislim da se zove, došlo do tehničkih problema, tako da cijela moja grupa opet mora da radi taj isti test. Tako da vam moraću opet da radim taj test koji mi je nešto najodvratnije iskustvo na svetu, ali okej, što da se radi. Tako da ja evo sad stižem upravo, pa vam se javim posle sa više rezultata. I tako, bit će interesantan ovaj vlog, ja mislim, zato što ću baš da vlogujem i volim ovo. Da li mi ljudi gledaju šta god da rade, tako da, to je to, ćao. Posledno 50 sati nesnimanja vloga, opet vam se javljam, mama može smanjiš malo zato što će me copyrightovati, ja to ne želim. Tako da ja sam bila, mama, say hello. Hello. Tako da ja sam bila, radila sam to snimanje kostiju, bilo mi jako sramota, morala sam se skidam gola i tako da, eto, to sam radila. Za sutra imam opet da ponovim taj test, zato što je došlo do tehničkih problema kod njih. I onda za petak imam da nosim holter 24 sata, tako da, klinički centar, ja sada moja druga kuća. Ja sada idem... Petak. I petak, pa rekla sam, i idem sada možda i subota. Tako da ja idem sada da se našpinkam i idem do grada, do Kneza, pa ćemo se javiti odatle. Ćao. Ćao svima, kao po običaju, ko je naravno najgori vloger u istoriji YouTube-a? Ja, zato što ja stvarno nemam pojma da vlogujem. Ja stvarno nemam pojma da vlogujem, tako da, evo ja sam se sad vratila, bila sam opet da radim onaj OGT test, to je test za šećer, i tako da sam onako baš sad mrtva i jedva čekam da spavam, da bi se moje tijelo malo regenerisalo i vratilo u normalu, tako da to, u petak imam zakazano da mi stavi taj holter i sve gotovo, što se tiče rezultata, tako da, otprilike, vadit će vam krv da vam provere sve hormone. Znači za sve vas koji interesuje koji su to testovi, koje je to testiranje, jeste to pod 1, pod 2 jeste pritisak, to je taj holter koji ću nositi, pod 3 jeste šećer, test na glukozu i te ostale stvari i pregledat će vam kosti preko skenera, tako da pregledat će vam svu funkciju vaših kostiju i tako dalje, ne znam zbog čega se to radi i to je to, na kraju ćete dobiti recept na osnovu toga. Kad vam stignu vaši hormoni da vidi koliko imate muških, koliko imate ženskih ili obrnuto i onda vam prepišu dozu koja je vama potrebna. Tako da, eto, to je to u principu. Ja ću vam vjerojatno snimiti i holter, pošto ću ga ja nositi 24 sata, pa ću vam pričati kakav je osjećaj i snimat ću vam ga da vidite kako izgleda i ostalo, pa ću vam onda objaviti ovaj vlog, ili ću ga možda objaviti posebno, vidjet ćemo, ali mislim da neće imati materijala, zato što nešto uopšte nisam snimala. I tako da večeras idemo u neki izlazak, jedva čekam, izašla mi je akna ovde, katastrofa i cela sam katastrofa, tako da ne bih da se gledamo iz ovog ugla. To je to ljudi, javljam vam se ja, posle, kako god, mama, nema komentar, to je to, ćao. Ćao svima, da vam se javim posle ne znam koliko dana, ne znam koliko je prošlo, uglavnom pisat ću vam ja datume kad je što bilo. Upravo se vraćam sa slave, bila sam kod tetke i sestara na slavi. I sada treba da, sutra je petak, danas je četvrtak, i sutra u petak treba da idem da stavljam holter i da ga nosim 24 sata, tako da ja ću nositi taj holter i to ću vam snimiti kako izgleda taj holter i ostalo i onda na osnovu toga
Joj, mnogo sam se zadihala, da zato što sam se penjem. uglavnom nosim holter taj 24 sata i nakon toga dobijam recept za hormonsku terapiju i rezultate. I to vam je to u principu, to vam je stvar koju trebate da pregledate u principu. Mislim da sam do sad sve već rekla. Tako da, ja ću vam snimiti sutra kako izgleda nošenje tog holtera. Mislim da treba da se nosi 24 sata i onda treba da odem na skidanje, da mi skine isti taj holter i to je to otprilike, znači nakon toga dobijem recept. Sad kada ću dobiti recept ne znam, nadam se da ću dobiti u subotu, da me neće slati sljedeću nedlju, jer ona ne mogu više sama da putujem, ona čas dođi vamo, dođi tamo, sa mnom mi jako teško pada put, jer ona smara me da putujem toliko, ali opet, tako da vidjet ćemo, trebalo bi uskoro da pređem iza Beograd, da se preselim, tako da vidjet ćemo što će tu da se izdešava i to bi vam bilo to otprilike, sam htjela da vam se javim, odo sad kući, moram da legnem ranije, zbog tog snimanja i sutra treba da idem u neki izlazak, treba da idem, tako da nadam se da ćemo na kraju se organizovati i otići, jer svako ima neke svoje želje, neke svoje prohteve, što me jako iritira, ali dobro. I to bi bilo to. Tako da, eto, vidimo se sutra. Ćao, mačići, što bi rekla moja drugarica Jeca. Jeca, ako budeš gledala ovo, veliki pozdrav za tebe. I dobro jutro svima. Sada je 10:15, a meni je imam zakazano u 10:30, tako da veselo, spavala sam se malo. Tačnije spavala sam se da bi se našminkala i sredila, tako da ono, stvarno mi mrzi uvijek ujutro da se šminkam i ne pada mi na pamet. Tako da sam odlučila da poplašim ljude tamo. Šalim se. Tako da evo idem sad upravo tamo da stavim holter. Pričala sam vam u videu pre ovoga o svemu tome. Uglavnom, to bi bilo to, pa se ja javljam posle kada stignem i nadam se da će stići, jer imam 15 minuta da stignem, ali mi treba 10 minuta kada nema gužve, inače do tamo, tako da i manje, tako da sada nema gužve, 10:30 je, a kada je ovako vreme nikad nema gužve, jer su svi već naposlali po školama, a inače da je 2 sata, nikada bi stigla. To je to, čao. 100% baterije, odlučila sam da vam snimim na brzaka, da vam se javim. Uglavnom stavila sam holter, sad ću kad stignem kući da vam ga pokažem, da vam ga snimim. Znači ništa specijalno, najobičniji aparat za pritisak, ono kao za merenje srca, pritiska, kako god. Tako da najobičniji aparat za pritisak. Inače provalila sam da sam u ovom vlogu 500 puta rekla holter, a sad je ta reč zabranjena u ovom vlogu, zato što nadam se da nećete ono se frapirati koliko puta sam to rekla. Ja se izvinjavam, ali šta ću kad to nije, kad sam debil, šta da radim? Tako da, joj, kako me, znači ova kosa me najviše nervira zato što je vežem i onda ispadne kao da hit uglavnom i to što me pole automobila gleda, to nema veze, ma, opušteno. Inače treba da siđem iz ovog brda. Inače svi vi koji mislite da je na Dedinju kao neki, kako da vam objasnim, kao neka, neko ludilo, ima jako dosta radova, stalno nešto rade, tako da nothing special. To bi bilo to. Snimit ću vam sad kad dođem kući i mislim da ću završiti ovaj vlog, zato što kako izgleda ova stvar koju imam na sebi, zato što ne želim uopšte da je nazovem kako treba da je nazovem. I to bi bilo to. I završit ću vam vlog, zato što nema poentu, da vam snimam skidanje, kako ću mi ga skidati, zbog čega bi. I to vam je to, na kraju krajeva reći ću vam, snimit ću poseban video kada krenem sa hormonskom terapijom, kada kupim tablete i ostalo, to obavezno da napomenem, da ću snimiti tad poseban video i da ću zajedno na kameri sa vama uzeti svoj prvi hormon. Tako da, ja sam izbog toga na ovom YouTube-u, da vam snimim sve ovo i da ovo bude moj poklon trans osobama, iako... Svirnula mi je tetka i pokazala mi ovako da li sam normalna, zato što se snimam ulicom. Zato što upravo idem kod nje. Joj, hit, ja sam šao, znači umrla sam od smeha, znači koji balam, ja sam mislila ko zna ko je. Nebitno, uglavnom ljudi, sve sam vam rekla i to je to. Sad ću vam snimiti holter i da vam objavim ovaj video. Danas bi vam valjalo, tako da to je to, čao. I čao svima. Zasmejala me moja sestra, Jocka, koju volim najviše na svetu, Jovanu Radenković, čao.
Ćuti, neću da ćutim. Ovako, žela sam da vam pokažem holter. Mislim, nema šta, opet sam rekla tu reč. Znaš koliko sam ja puta rekla ovu reč u ovom videu, katastrofa. Uglavnom ovako izgleda i ovako je povezan za vas i ovde vam stoji. I generalno samo vam meri onako otkucaj srce i pritisak i meri na svakih pola sata. I ona vibrira vam cela ruka i nadam se da neće sada početi zato što onda ću morati da ćutim. I to vam je to uglavnom, znači ništa strašno, ništa komplikovano. Također, žela sam da kažem, videla sam jedan komentar na prošlom vlogu za testiranje za hormonsku terapiju, da jedna žena je napisala da neki ljudi čekaju kao pod godinama, kao ili jako dugo da uopšte dobiju taj holter, kao ja sam, kao ja mogu da ga nosim. Evo ovako, draga gospođo, da vam odgovorim, za sve druge ljude koji ono, nisu upućeni, jeste da se transrodnost vodi kao zdravstveni problem, ne kao hir, ne kao bolest, nego zdravstveni problem, kao što se vodi, ne znam, svaka druga bolest koju god imate, šećer, dijabetes, ne znam, karcinom i tako dalje, tako se vodi i to. Tako da se ne vodi bez razloga. I na kraju krajeva ja ovde dolazim već godinu i posle skoro dve godine, kako dolazim od jedne klinike do druge klinike, od jednog psihijatra do drugog psihijatra, pa sam tek sada dobila privilegiju da uopšte nosim ovaj holter, iako verujte mi, uopšte ni ne želim da ga nosim. Tako da, završeno je sve, treba da sledeće nedelje treba da me zavode da dođe na kontrolu da uzmem recept i to je to. Rekla sam vam već sve u ovom videu, ja da vam odjavim video, nam se da nije bio dosadan, zato što ono sam se snimala sebe fazon. I to je to, ja vas ljubim puno. Kako jednome kažem, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni, verujte u svoje snove, reču da su moguće, a mi, i budite uvek ono što jeste, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!